Ajde bre više. Da ja slušam da ti stalno nekoga braniš, pričaš izokola. Dosta je bre bilo više. Dobacivanja. Ne znam gdje to može. To kod mene ne može. Ja luda posle. Da, tako su pričali da sam luda i ranije. Pa smo vidjeli kako sam prošla. I jesam li bila luda. Da, da. Aj, nećeš Anđela dva puta istu školu plaćat. Pa vidi. Pa ne znam šta da će ja se desi, neću. Ne, žao mi je. Bolje da ja ispadnem loša, ali da sam čista, da znam da nisam glupa. Ja sigurno luda nisam. Pa nek misle šta god hoće.